Kao što znate, u subotu počinje prvenstvo. Ekipa Rada gostuje na Banovom brdu. Ekipa je dobro radila u ovom pripremnom periodu. Malo smo promenili igrački kadar. Očekivanja pred duel na Banovom brdu od stratega ekipe Sala Janković. Evo samo u nekoliko rečenica. Prvo da se nadovežem na ovo što je Mek rekao, a vezano za omladinsku školu. Naravno da se ponosimo omladinskom školom, a u prethodnom periodu smo radili sve što je u našoj moći kako bi i fudbalski klub Rad bio ponosan i na ono što se radi i u starijim kategorijama, dakle u kategoriji seniorskog fudbala. Što se očekivanja tiče i onoga što nas čeka u narednom periodu, mislim da mogu da posmatram iz dva neka ugla. Očekivanje generalno posle svih ovih 15 utakmica koje su pred nama i očekivanje ove prve utakmice koja će već biti u subotu na Čukarici protiv Čukaričkog. Generalno jasno smo postavili cilj Fudbalskog kluba Rad je opstanak u ligi. U odnosu na taj cilj smo sve aktivnosti u klubu, naravno, počevo od ambiciozne, nove, mlade uprave, pa preko igrača, pa do nas u stručnom štabu. Uradili smo sve što je do nas u ovih 40-45 dana kako bi ostvarili taj cilj. S druge strane, očekivanje pred ovu prvu utakmicu na Čukarici. Čukarički je pokazao u prethodnom periodu da je ozbiljan, organizovan fudbalski klub sa ozbiljnim igračkim kadrom, koji je napravio svoja pojačanja u 3-4 ozbiljne igrača, dakle dopunili su tu svoju selekciju i mislim da su u ovoj utakmici favoriti sa jedne strane. Međutim, mi kao fudbalski klub Rad, nama tradicija ne dozvoljava da se predajemo. Mi se naravno nećemo predati ni sada u subotu. To je utakmica koja je kao i svaka druga u ovih 15 koje su pred nama. Borimo se naravno za 3 boda i učinit ćemo sve što je u našoj moći kako bi ostvarili pobedu na toj prvoj utakmici. Jeste, prvo dobar dan svima i jako mi je drago što ste došli u ovolikom broju da ispratite ovu neku novu priču fudbalskog kluba Rad. Ja ću biti vrlo kratak, šef je rekao dosta toga što se tiče i utakmice u subotu sa Čukaričkim i našeg pripremnog perioda koji je odrađen jako dobro i mislim da spremni ulazimo u sve ovo i mogu samo da poručim navijačima fudbalskog kluba Rada da ćemo dati sve od sebe u nastojanju da ostvarimo opstanak u ligi, jer mislim da Rad po svim segmentima zaslužuje to. Pa jeste, ali naše ambicije u svakoj utakmici su da idemo po 3 boda, jer samo tako možemo da ostanemo u ligi i već u subotu na Banovom brdu ja mogu u svoje ime i u ime svojih saigrača da obećam da ćemo dati maksimum da ostvarimo povoljan rezultat. Zaista je atmosfera sjajna u ekipi, ovi igrači što su došli jako brzo su se uklopili u celu ovu priču i doneli neku novu energiju i ja kažem, ja sam veliki optimista i mislim da će Rad sledeće godine igrati u društvu superligaša.